da se pita. Tako je. A kao što je Ana malo pre obećala, vraćamo se do nje na Ribarsko ostrvo. Ana, gde se sada nalaziš i po čemu je to mesto specifično i ko bi sve trebao da ga poseti? Teodora, mogu reći da je ovo mesto specifično po tome što je ovde moment da svi zaljubljeni dođu. Dakle, kao što smo i od Aleksandra Ćirića saznali, kako on kaže, špic bez poljupca nije špic. Tako da svi zaljubljeni bi trebalo da posete ovo mesto, a i oni koji nisu zaljubljeni, koji vole prirodu, koji vole lep pogled. Zalazak odavde je fantastičan. Sad još sunce naravno polako izlazi i ovi su jutarnji časovi, ali vrlo je lepo da u ovoj tišini i u miru negde saberete svoje misli i pustite da voda nekim svojim tokom ono nešto manje lepo odnese. Predivan pogled, evo možete naravno da vidite, pruža se i na most i na Dunav, tamo delimično na Štrand. Svakako da su ovi jutarnji časovi baš pravi za vodu i opuštanje kraj vode. Eto, od njega smo saznali da i dosta stranaca kad dođe posećuje upravo ovo mesto. Ovde sad, evo, zatekli smo jednog čoveka, naše i kolege trenutno uživaju, tako da ukoliko ste u prilici, slobodno možete ove jutarnje časove u narednim danima i u narednim danima kada su najavili lepo vreme i visoke temperature iskoristiti upravo ovde za prvu kafu, razbuđivanje i opuštanje kraj vode. A toliko za ovo javljanje, mi se čujemo uskoro. Hvala Ana, eto, dobra preporuka gde provesti možda predstojeći vikend za koji meteorolozi kažu da će biti tokom kojeg će biti prave tropske temperature, tako kažu meteorolozi.